Zdravo, deco, i svi ljubitelji zanimljivih priča. Dobrodošli na moj kanal Bajke Baz. Moje ime je Alijana i večeras ću vam čitati jednu zanimljivu pesmu. Ovu pesmu je napisao Miroslav Antić. A zove se Kad sam bio veliki. Kad sam ja bio veliki, baš sam pravio mnoga čuda. Peo sam se, na primer, na razna brdovita brda i svuda. Istukao sam jednog divlje glava, bez pruta. Bio sam na mesecu dva puta, a možda i tri puta. Posle sam i na južni pol plovio. Tu sam dubinom kita primetio, nije ni trepnuo, već sam ga ulovio. Ostalima sam kitovima zapretio. Kad sam ja bio veliki, tata je morao svaki dan da se umiva. Pobedio sam jednog gusara, pobedio sam jednog diva, pobedio sam još jednog diva. I svaki div je plako i sve tako. Kad sam ja bio veliki, mogao sam celu ulicu da istučem, mogao sam sa kuće krov da skinem, mogao sam svakog kera za uho da povučem. Mogao sam slona za surlu da uštinem, a možda i dva slona da uštinem. Kad sam ja bio veliki, niko nije smeo da me po mleko šalje. Kad sam ja bio veliki, kad sam ja bio veliki, ne znam dalje. Hvala vam što ste i danas slušali pesmu koju sam vam čitala. Obavezno me zapratite i ako vam se svide ovaj video, zasvidite ga. Pratite me i na Instagramu i Facebooku, jer tamo najavljujem priče koje su vezane za moj kanal. Ako imate neki komentar ili želite nešto posebno da vam pročitam, slobodno mi pišite na mail adresu dole u opisu videa ili na Instagram i Facebook profilu. Do sledeće priče, bajke, pesme. Lepo spavajte. Laku noć!